Bravo. Aladina i sve one crtane filmove sa... Aj samo... Samo se čujem. Pošto mi već izdaje glas. Kako mi zabraš? Ja samo da prođem malo. Mi svakog puta raspisujemo konkurs za ime naše beba. Pa svakako, u zavisnosti od toga kako... Može? U zavisnosti od toga kako ispolje, pa vi mislite kako ste na tome, vi prizivate na neki način beba. Tako i mi hemičari ćemo da prizovemo, ali sa neke hemijske strane naše beba. Da, mi ćemo da ga matimo, patimo i tako dalje, nego ćemo jednostavno da stavimo nešto. Proto nema lampu. Nešto. I da vidimo sve što se radi. A ne. Ovaj zvuk nije nešto posebno široko. U svom slučaju. Pa dobro, šta snimam? Pa nije. Možete znati bira da ga nekako nazovete, koliko budete gde. Šta se ovde dešava? Pa, reakcija. Da vidimo šta smo stvari mi tu si pravila. Da li znate šta je vodonik peroksid? Vodonik? To je Peroksid. Ne. Ne. Da li ste čuli za hidrogen? Da. To je vodonik peroksid. Samo na našem hemičaru.